baba traži dečka. Kad dve žene hoće da nabiju sve stvari u jedan mali ran. Moliš Boga da ne pogineš. Ja sam se zamrzla. Evo, naš sam ti dečko, kreni se levo. Slavica Leopardica. Pravimo turneju u decembru. A ne možda ne, pardon. To sam našla u WC-u danas, neko izgubio pa je uzela. Radi baba. Izvoli Anđela Viljušku. Zdravo svima i dobrodošli na naš novi vlog. Trenutno smo u centru Pariza, kod Triumfalne kapije, a Kula je tamo na drugu stranu, ovo je Champs-Élysées i to je moja baka. Inače, mislim da će ovo da bude vlog o akciji kako mi baba traži dečka, zato što sve vreme mi kaže ga vidjeli kako te gledao, ga onaj kako te gledao, jer mama i baba hoće da kažu da sam ja. I naravno moja mama koja svaki put ima cigaru u ruci kada je snimam. Neće mama da je gleda. Pušenje ubija, duvanski dim šteti ljudima u vašoj okolini. Mi smo napolje. Na ulici. I tvojoj okolini. Pa da, što sam pobegla tebe. Mi bežimo od mame. Pušač, što nije dobro. I nemojte da budete pušači. I one hoće da kažu da sam ja smotana i da ja ne znam da nađem dečka i onda one mi sad traže dečka, pošto su rekla da ja nikog ne gledam, da idem, kako ste rekla, kako idem ulicom i gledam ili u telefon ili ne gledam nikog. Gledaš pravo ispred tebe, malo digne nos. I onda kako može da vidi nekoga? Mora da gleda ovako da šara. I ne primećuju da je niko vidi. A nju, boga mi, večeras pogledaše silni momci. A ona kaže, neko se meni, niko mi se ne dopada, niko nije lep, nikom se ja ne sviđam. A boga mi, bilo je momaka, pa kad sam ja pitala te gleda, ovaj pa vidjela sam pa jeste. Duni. Sad će mi zađe na nos. Champs-Élysées je okićen, a štede struju. Još uvijek je previše rano da uključi sijalice. Znači svo ovo drveće je okićeno, ali ništa ne sija. Nađa, stigli smo. Stigla Nađa. Stigli smo. Stigla Nađa. Stigla sam, ljudi moram da kažem da sam mnogo umorna. I gladna. Jedini lijep deo gdje sam se stvarno zabavila je bilo 10 minuta dok smo bili na plaži. 10 minuta ste samo bili na plaži. More, idemo da jedemo. Pogodite gde jedemo. Jedemo na Kupin. Ne daj mi da snimam. Mi smo na posebnoj dijeti i moramo da smršamo. Zato smo morali da ponesemo našu hranu. Šta je? Izvoli Anđela Viljušku. Izvoli Nađa. Izvoli Anđela Salve. Šta jedem? Losos. Hvala. I tikvice. Kakav pogled. Losos i tikvice. Dijeta! Je! Zdravo! Gde si, Anđo? Je na klupici 3 damice koje drže dijetu. Ja ne držim. Ja ću da idem u McDonald's. Da tako, Anđo? A oni imaju specijalno što moraju uveče da jedu. Da. Ipak negde svetli. O, pa šta je? O, ovo je McDonald's. Kao da smo znale. Ali dobro, evo, bar vidite kako lepo sija. I Anđela, u stvari Anđela, mama i ja smo krenule u... Jao Bože, vidite ove modele kako su obučene. Gledaj što se pomeraju. Evo ova jakna, ovo bi Anđela obukla. Da, zamisli pojavi se tako na meetup. O Bože. Moram da vam otkrijem jednu jako važnu stvar, a to je da ćemo uskoro da vam otkrijemo datume i gradove naših meetupova. Pravimo turneju u decembru, nećemo da vam kažemo koja je država, nećemo da kažemo još koji su gradovi, ni koji su datumi, ali u decembru. Uskoro, očekujte. Inače, krenule smo mama i ja da idemo u prodavnicu, ja da kupim crnokožnu jaknu i možda neki džemper, mama da kupi šal jer je hladno, a
Anđela i baba hodaju pozadnje, oni šetaju. Znate, mama i ja smo požurali da nam se ne zatvori prodavnica, a njih dve ovako. Kandidati. Aj pokažite, molim vas, kako sporo hodate. Znaš što ti rekli? Šta mi niste rekli? Ovaj vlog je o tome kako tražimo meni dečka. I neko nam je rekao hello. Hello! Jesi odgovorila? A pogled malo onako kao... Ništa. Sve vreme pričamo o pogledu, ono ništa. Pogled ispod okra. Šetamo. One se nešto raspravljaju. Ja sam se smrzla. Vidite kako vam rekao četnić što sam pozajmila od mojih djevojčica. Kako ja vidim, vodi sama vlog. Ne znam Jeste, one me nerviraju. Da, molim jer se raspravljaju stalno. Čuti pričam ja. Mini raspravi Anđele i mene. Evo kupit ću Gucci naočare. Ajmo, pokajš. Nema kaj, što su samo naočare. Evo da, kaže mi da će da mi ispadne kamera, ja kažem da neće. Vidite za Badija i za Baby, za Bungie, ali oni imaju mnogo veliku dlaku i onda njima ne može lepo da stoji ovakve stvari. Vidite, to je za mops. Sljedeći put da uzmem tako stoje. A mi staje tako da uzmem sljedeći, da pišite mi u komentarima. Da. Slavica tigrica, ne, Slavica leopardica. Leopardka. Kupili smo šal da ne bude zima i sad ćemo da bacimo kesu. Vidite. I Nađa je napravila lepu kupovinu. Nađa! Da znate kako bez reklame. imam lep kompletić. Da li da se vozimo, šta kažete? Evo, upravo nas je pozvao. Zove nas. Ne možda stanemo. Ali... nema dovoljno mesta. Neće da ima dovoljno mesta. Nažalost. Na pitanje da li bi imali snage da nas sve čestimo. Zamisli. Pa prije bismo mi njega pogledali nego nas povezao. Zato smo na direktu. Pa da. Evo, Juri nas, on nas prati. Pa da, on je rešio da nas vozi. Ipak je odustao, otišao. Ko šta pije? Kafu, Nađa pije kafu. Nešto što niste znali o njoj možda. Baba? Kafa možda... A ti? Ja ću verovatno kafu, neki sok vidjeti. A ti, Anđela? Ne znam. Čaj. Pošto smo na dijeti. Popravljamo malo šminku. Moj jedan sjajerijan, to je naš sjajerijanin skoro više nema. Moram da guli. A ovo nam je treći, ja mislim. Znači da vam jako odgovara. Da, mnogo dobro. Ajde malo da se sredimo, pa idemo da pijemo piće. Još malo pa će ponoć, a mi smo u noćnom životu. Skoro pa smo našli dečka. Skoro, Boga mi je bilo kandidata. Nešto je Anđela priznala da je videla, nešto nije priznala da je videla, ali bila je pogleda. Idemo. A ne možemo nekako, pardon. Vidite luster, pašće mi na glavu. I izlazim ja. I stiglo piće, šta je to? Kako mi je malo? Mala kafa. Ja sam te želela ovakvu kafu. Neću. Slobodno, ja ću tu malo. A to je voda. Ljubavi slobodno. Ne. Da. Ono kad baba hoće sve ti da. Ja sam I unučice da pije ono što želi, a baki hoće tu malo. sviđa ova kafa. Ti si mala i tebi mala kafa. I tvoja kafa je mala. Ali Anđela ima vodu i koliko voli. Hoćete malo vode? Ja, ovo je ona lepa. Kaže, Anđela, što ste mi rekli da ima bombona? Bombona kafu. To nije lepa, to je Ali nije to kafa. Sipaj, Anđela, tvoj čaj. Mogu ja ti sipam? Ne, ja ću ti ne možete. Gledajte, čajanka.
Ritual. Prvo otvori čaj. Miriše divno voda. Miriše na vodu. Modern čaj. Kao da je došao iz Turske. Nije to iz Turske. Dakle, čaj. Neke travke. Pobriljavke. Zeleni čaj. Zeleni, jel? Vidimo koga proizvodi. Vidi kako ima lepo stabilinka. Da. Teksturu. Ajde sad. Anđela, da te vidimo. Evo čaj. Oh my god. Izvini, a jesi našla dečka sad dok smo bili u prodavnici, pošto si teljela nekog sa stilom, naravno. Evo, našla sam ti dečko, kreni se levo. Strašno. To je dečko za babu. Nije ni za babu. Vidim ovaj čovjek unutra tamo u plavom odnegu. Ne vidimo ga. Gospodin čovjek. Ovo što sedi? Ja, u plavom, kako je plavo? Nebo plava. Pa ne, nije sjajno. Golubije plavo. Eto. Baba ekspert. Da vam pokažem da pijem kafu, eno je Triumfalna kapi iza mene. Molim vas, slika, video. Nisam stavila šećer, fuj! Pa ne piješ šećer. Živeli, samo molim da se vidi Triumfalna kapija. Živeli. Živeli? Živeli? Ja sam moram pijem kafu bez šećera. Da, naravno. Ja trebam da pijem čaj bez šećera. Da. I još gore. I bez one lepe bombone. Ja, bože. Mi si rekla da ti častiš. Pa bili bismo nešto skuplje. Ili kurvazije, ali sve malo alkohol. Ovo kafe grozno. Ona časti. Pa ja sam u šoku. Čekajte da vas obrišem. Tako. A dobro. Tako. Bože, žao me, vidite, silnu sam im vodu ostavila, sve sam to platila, to jest Nađa je platila. Nađa, silnu vodu smo im ostavili. Silnu vodu? A mi kasnimo na voz. Gde kasnimo? Zadnji prevoz. Trči. Ajde, Štikle. A zato mama vola patike, aha. Ono kada u štiklama silaziš niz pokretne stepenice, moliš Boga da ne pogineš. Ajde baba. Lutamo hodnicima. Kako trči baba. Če da budem fina, neću ništa da lupam. Baba, tako si debela, će se ljutiš, ajde. I'm just izdužim. Izgubila si kavu. U slučaju si me snimala debelu. Dobro. Ustani. Evo odavde te snima. Evo može? Može. Aj sad. Ja hoću da budem fina, neću ništa da lupam. Znaš što ne radi? Kad dve žene hoće da nabiju sve stvari u jedan mali ranac, a stvari ima više. Vaše? Evo. Isto mislim. Tu flaše. Evo ti kao ona. Punjač. Nije, to sam našla u WC-u danas, neko izgubio pa je uzela. Radi, vidi. U WC-u, pa što oni slušali u WC-u muziku? Pa ne znam, gledaj neko pusti muziku, čisto da se ne čuje onako kako piški ili... Ja mislim da tu ipak neko čučan i već je spao mu iz džepa. Nije, bilo onako spušteno. Znaš kad ja uđem u WC, ja spustim glasom ovako na nešto. Pa neko su tako spustili. Neko je zaboravio. Nemojte, ta se otvara. Daj onda tu tvoju. Neka znači. Daj tu tvoju da stavimo. Ne može, znači. Evo ti moja tašna, ja ću nas vratiti. Može? Pa da mi neko otme tvoj tašno. Drži tvoj ranac onda. Na leđa niko neće. Kako ga nosi u ruke? Pa na leđa bre, najlakše se nosi. Evo baba će da nosi na leđa, da nosi moju torbu. Iako ja otmu nemaju da se fajne. Ali to nije u mom stilu. E pa sad šta da ti? Onda nosi ranac. Onda nosi ranac pa ćuti. Baš smo ga
lanac ko džak. Kao da si krenula na platnarenje. A vidi ništa ga nije lepo spakovalo. Tu je šuplje sve. Znaš što bi ja sve to mogla još da stavim? Nije lepo. Da otvorim ja to da ti ste flašu. Mogu i ove moje dve. I ovo jedno. Ne, da padnem u ranu. Ne, mi treba dizajn. Da, izvoli. Baba ne može da završi video sa mnom, stavila je papilotne, pa ne sme eventualno i budući dečko da vidi. Tebi smo tražili dečka, ne baki. Da, meni. I kako se zove, nadamo se da vam se ovaj video svidao. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Obavezno. Volimo vas i vidimo se. Ćao! Ćao! I da mi baka više ne bi tražila dečka, molim zainteresno da se jave na Instagram. Obavezno. Ne zazam se.